Mi smo firma koja se bavi transportom robe železnicom ili uglavnom smo logističari, tu nas negde smeštaju, forwarderi, organizatori prevoza. Mi smo oni koji pomažu da se roba, različite vrste tereta prevezu u izvozu, u uvozu iz Srbije i to na jedan način koji je dugo bio zapostavljen. Sada slušamo o železnici, železnica dobija na značaju, ali dugo godina se jako malo o tome pričalo. U medijima su se retko pominjale firme koje se bave železnicom, železničkim transportom. Eurolog sistem je nešto što je došlo posle nekih, 13 godina rada u IT-u. Znači, nakon završenog fakulteta krenula sam u inženjerski posao i odabrala programiranje i računarske sisteme, podršku računarskim sistemima i time se bavila 13 godina i u državnim, da kažem tada javnim preduzećima i u privatnim. I onda sam nakon jedne porodične, da kažem, tragedije, to su životne okolnosti koje zaista ne možemo da biramo i koje su nam tako, samo se dese, da dobila ponudu od mog oca da zajedno sa njim krenem, odnosno da preuzmem mesto direktora koje je do tada pripadalo mom bratu i koji je bio prvi direktor i rukovodilac u Eurolog sistemu. Eurolog sistem je firma koja je osnovana 2005. godine i bavila se tada železničkim i kamionskim, odnosno drumskim robnim transportom. I to je bio rezultat jedne karijere, pre svega mog oca, koji je zajedno sa mojim bratom i zajedno sa mojim suprugom onda negde od 2000-ih krenuo u taj posao i jako uspešno. Tako da ja sam 2010. kada sam dobila tu ponudu bila na velikoj prekretnici i to je nešto što je naravno odredilo moj kasniji put i profesionalni put. Tako da sam ja ostavila svoj neki IT svet i posvetila se nekoliko godina, izučavanju, rukovođenju, znači jednim sasvim... Transportom i sasvim jednoj novoj oblasti. Da, jedna nova karijera, nova oblast, sasvim jedno drugačije okruženje. Jako mi je naravno pomoglo to što sam u prethodnom nekom profesionalnom periodu imala različite izazove, bavila se i programiranjem i komunikacionim mrežama, prvim računarskim mrežama, implementacijom različitih softvera, aplikacija, zaista jedna raznovrsna karijera. Tako da mi je i ovo predstavljalo neku vrstu izazova. U informatici kao i u železničkom transportu ima puno priča o saobraćaju. Znači, u informatici i u komunikacionim i računarskim mrežama to je takođe neka vrsta saobraćaja, nekih podaci, nešto se kreće. U železničkom transportu takođe. Znači, mi smo se bavili železničkim robnim transportom i to je meni bilo jako interesantno. Prodavati uslugu, nuditi servis u bilo kojoj branši znači da vi posjedujete određena znanja i veštine, vi ne raspolažete nečim što je materijalno. Do toga smo došli tek kasnije. Znači, vi raspolažete nečim što nudite kao dodatnu vrednost na postojeće neke okolnosti, pa vi nudite vaše znanje, veštinu, mogućnosti da nešto odradite brže. 2011. se negde rodila ideja da radimo na našem softveru, na našoj aplikaciji
Ja sam već pripremala tim programera koji će se time baviti. Onda smo ušli, 2012. smo krenuli sa standardima, definisanje procedura, to je išlo paralelno. Već su se prve verzije nekih projekata, odnosno tih procedura, pa to se prenosilo u projekte i tako dalje. To je išlo kao, bukvalno kao slagalica, zaista. Znači nešto se složi, napravi se neki dijagram, onda se u tom dijagramu izabere šta ćemo raditi u kom periodu, kako ćemo to paralelno da odrađujemo, šta prethodi čemu, iz kojih procesa i očekujemo kakve izlaze, imamo određene ulaze, odnosno ulazne podatke ili inpute, kakvi su nam izlazi, šta nam je to što očekujemo na kraju i to je trajalo. Mi nikada nismo prestali sa razvojem, znači jedna implementacija je završena, onda su tu dolazile novije i novije ideje, tako da je to od jednog softvera koji se zove ELS po skraćenici Eurolog sistem. Mi smo razvili platformu i koja služi za neku vrstu analize, izveštavanja, svakodnevnog praćenja i to je jedan intranet portal. Znači u našem intranetu, web rešenje, svaki od naših zaposlenih ima taj portal na svom računaru.